Iskren kao i uvek, pevačica Anabela Atijas, bivša žena Gagija Đegani, odlučila da stavi tačku i na brak sa Andreom Atijasom sa kojim ima ćerku Blankicu. Upravo je ta informacija pročela zadrugom 3, a njen nekadašnji poslovni i emotivni partner Gagi nije verovao u ono što čuje. Da li bi voleo da se po izlasku iz realitija pomiriš sa Anabelom, pitao je Stefan Milošević Gagiju u današnjem razgovoru. On je ostao pri svom stavu i kada su ga danas pitali da li postoji šansa da se pomiri sa Anabelom po izlasku iz realitija, ne znajući da se ona razvela od Andreja nedavno. To pitanje mi često postavljaju. Reality i sve ovo zbog Lune nas je malo udaljilo. Ona je veliki čovjek, imamo 2 dece, uvek ćemo biti okej zbog naše dece, ja nju više ne vidim pored sebe, emocija više nema. Ostale su samo uspomene, ona je sada moj prijatelj. Bili smo lep par 20 godina na sceni, ljudima je teško palo to, ali šta da se radi. Ona ima supruga Andreja, pozdravljam ih. Oni su u srećnom braku, imaju jednog malog anđela, iskreno je govorio Gagi.